Marko, da li želim da budem sugestivan ili ne, ali ja mislim da će tim nekim našim uslovno propustima konačno doći kraj i da ćemo u nedelju protiv Zemuna svim onima koji su posomnjali dokazati da vi vredite. Pa ja se iskreno nadam, prošla su 5 kola, mi smo određeni kvalitet pokazali, ali nažalost ne kvalitet u završnici i ne sa dovoljno bodova na našem kontu. Ja se nadam da ćemo od Zemuna otvoriti seriju, da će oni biti ti koji će nam pokazati put kako u nastavku prvenstva da pobeđujemo. I treba ući hladne glave, zaboraviti sva ova 5 kola iza nas, igrati utakmicu jako motivisano, jako borbeno, jako pametno i pre svega u završnici jako efikasno. Ti si iskusan fudbaler, neću ja pitam da li osjećaš, da li je pala atmosfera ili ne, odnosno kakva je atmosfera posle svega? Pa atmosfera sigurno nije pala, izvlačimo pouke, ja stalno pričam sa drugarima u slačionici da kada ekipa ode u Užice i napravi 15 šansi, znači da ta ekipa ima kvalitet. Mi samo treba da pretočimo te šanse naše u golove, da ne ostanu puke šanse na papiru i sve će biti drugačije. Ja se nadam da ćemo krenuti sa boljom realizacijom već protiv Zemuna i konačno da slavimo i da uhvatimo jedan dobar zamajac za dalji tok prvenstva. Ja to tako upoređujem. Ako smo se radovali one noći kada se došli iz Jagodine, sad svi zajedno moramo da čuvamo tu prvu ligu, tako da je neophodno da što više ljudi dođe na stadion. Svakako pozivamo Piroćance da napune stadion u nedelju. Nama je podrška jako potrebna. Ipak je ovo mlad tim sa par iskusnih igrača. Svaki Piroćanac nam je dragocen na stadionu i ja se nadam da ćemo ih mi obradovati u nedelju konačno. Ajde, neka bude tako. Sigurno će biti. Srećno. Hvala.